Marko i njegova verenica Luna Đogani su pre nekoliko dana podelili lepe vesti i otkrili da će se kroz nekoliko meseci ostvariti u najlepšoj životnoj ulozi. Već su mnogi počeli da prognoziraju i pogađaju da li će dobiti naslednika ili naslednicu, dok je Marko u jednom live uključenju izrazio želju da prisustvuje porođaju. Voleo bih da prisustvujem porođaju, potrudit ću se, valjda će me medicinski radnici pustiti, rekao je Marko. Kako kaže, on ima osjećaj da će dobiti dečaka i da je u to siguran samo iz jednog razloga koji je objasnio. Imam neki osjećaj da će biti dečak. Kažu da švaleri prave žensku decu. Pošto ja nisam švaler, niti sam ikad bio, sigurno će biti muško. Neka je živ i zdrav, šta god da bude. Uskoro ponovo idemo na pregled, pa ćemo videti. Samo saznanje da je Luna trudna za mene je velika sreća.